Ljudi, 24 sata ću biti u kupatilu, bez hrane, bez vode, bez cigara, bez mobitela. Nice. Na 10. smo spratu. Oh my god! Nema šanse iskočiti kroz prozor. Okay. Vrata će biti zaključana. U stanu 24 sata neće niko biti osim mene. Zaključajte vi vrata, ja sam spreman. Sad ću vam ja dokazat da mogu bez hrane. Are you sure about that? Već sam ovršavio. Tako se vidi kako se topi. Oni levati misle da ja ne mogu bez hrane. Moj brate, dokazat ću vam ja. Moram ovršati dulj da vide. Ova moja ekipa koja stoji. Kako su oni meni samo ostavili deku i ovo, ko da sam pašče neko. Nice. Pa gdje ću ja leći na pločice, da mi bubrezi otpadnu, u šolju, u kadu, da nema sat u WC-u, ne znam ni koliko sam ovdje više. Dragi moji fanovi, nemojte da vas nikad niko živ zaključava u WC-u bez tone makarona ili 50-60 bureka. Okay. Inače ćete jesti govna ko ću i ja izgleda jesti. Sada imam mobitel kako bi slatko nazvao pizzeriju, kako bi rekao da mi ponesu 50 pizza, a oni meni odseli telefon i sve živo. Koliko je prošlo sati kad mi krče crijeva, a bome sam ja izgladnio. A bome i zagladno u ome kupatu. On će sad sebe ovu deku staviti. Da ne bi dobio, ne daj Bože, upal prostate. Ako nisu ostavili kakav šporet ili metar drva da naložim. Nisam školovao. Život nema vode. A šta si Čamlo ovo uradio da nisi ventil zavrnio? Nisam školovao. Čamle, onu gubavu, kako si namjerno zavrnuo ventil da se ne mogu ni okupat ni posrati. Ovako ti ja, ko što si ti meni zavrnuo ventil, zavrnem. A few moments later. Da Bog da si ti Čamle ovako treso i navlačio vodu koji ja. Čamle, vodokotlić, što nisu ostavio 2 litre vode da se mogu napiti. Saš, biti, ko je zavladilo ovome kupatlu više se bit ne mre. Sad će zapaliti ovu deku, a šta ću kada izgori, onda će mi biti još hladnije. Nice. Sad će zapaliti ovu pirma. Najbolji, da Bog da ti ovako Čamle gorio, ko što ja gorim. Okay. Ja smrzim. Ja sam doživio da mi šolja bude šporet za grijanje. Sad bi dao da me pak živ kara za kif. Ojoj. Šta je ovo, kartont? Prođite nasilja! Ne želim više biti ovdje, otvaraj! Ljudi, nemojte nikad raditi ovakve izazove. Ovo je stvarno iscrpljujuće. Nice. Ovo je smrtno po zdravlje. Sada mogu doći do kamere, a on će doći prije mene do kamere. Razbio tu kameru, rascokao mi. Nema više snage da govorim. Izdržao sam izazov. Poslije ovoga bureka ode pojesti sve što bude u pekari. Pa ako umrem, nek umrem u velikom stilu.